Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo eksponencijalne jednačine. Prvo eksponencijalnu jednačinu koju želimo da rešimo je ova, gde ovde imamo osnove četvorku i dvojku. Kad imamo ovako različite osnove, uvek se trudimo, ako ikako moguće, da ovu veću osnovu predstavimo pomoću ove manje osnove. Mi znamo da četvorku možemo da napišemo kao 2 na kvadrat, tako da ćemo ovde umjesto te četvorke pisati 2 na kvadrat, pa na x minus 7 puta 2x plus 10, da je jednako nuli, to samo prepišemo. Sad kad imamo ovde 2 na 2x, ovu dvojku i ovo x množimo, imat ćemo da je to 2 na 2x minus 7 puta 2 na x plus 10, da je jednako nuli. Čim ovde vidimo da imamo zajedničku osnovu, a u eksponentima 2 na x i 2 na 2x, onda možemo da uvedemo smenu. Smena bi bila da je 2 na x jednako nekom slovu t. Pri čemu kad mi vraćamo tu smenu, to t nama mora da bude veće od nula, jer ne možemo da vratimo smenu, na primjer, 2x da bude, recimo, minus 5, da ispadne da je t negativno. Tako da rešenja koje budemo dobili za t moraju da budu veće od nule. Dakle, umjesto 2x ćemo pisati t, a svuda gde vidimo 2 na 2x menjat ćemo sa t na kvadrat. Dakle, ovo će nam biti t na kvadrat. Minus 7 puta umjesto 2 na x pišemo t plus 10, da je jednako nuli. Ovde smo dobili kvadratnu jednačinu, rešavamo je standardno. T1, 2 će biti jednako 7 plus minus koren iz 7 na kvadrat je 49 minus 4 puta a je 1 puta c 10 kroz 2 a 2 puta 1. Ako ne znate da rešite kvadratnu jednačinu, bacite pogled na ogroman broj klipova na našem kanalu koji su vezani za tu oblast. 49 minus 4 puta 1 je 4 puta 10, 40 kroz 2. T1, 2 je jednako 7 plus minus koren iz 9 kroz 2, odnosno to je 7 plus minus 3 kroz 2. I tu dobijemo dva rešenja. Prvo rešenje nam je 7 minus 3 je 4, pa sa 2 to je 2, a drugo rešenje 7 plus 3 je 10, pa sa 2 5. Oba rešenja su veće od nule, dakle prihvatamo ih i sada vraćamo smenu. Kako se vraća smena? Pa smena se vraća tako što, ako smo imali da je 2x jednako t, sada ćemo umjesto toga t prvo pisati dvojku, a kasnije ćemo u ovom drugom slučaju umjesto tog t pisati peticu. Dakle, bit će prvo da je 2x jednako 2 ili da je 2 na x jednako 5. E sad ovo 2x jednako 2, bukvalno ovu dvojku možemo napišemo kao 2 na prvi, odbacimo im osnove i dobit ćemo rešenje x jednako 1. To je prvo rešenje naše jednačine, a drugo rešenje ovo 2 na x jednako 5. Sad mi ne možemo da dobijemo ovde nikakvu osnovu 2, nego ćemo morati da logaritmujemo za osnovu 2. Znači, bit će logaritmovanje za osnovu 2 leve i desne strane. I onda skratimo ovo logaritam za osnovu 2 i ovu dvojku i dobijemo da x jednako logaritam broja 5 za osnovu 2. To je naše drugo rešenje. Drugi zadatak ovde koji radimo također ima različite osnove. Opet želimo da obarimo ovu osnovu devetku, nekako da nam bude osnova 3. Devetku možemo da napišemo kao 3 na kvadrat. Dakle, umjesto ove devetke ćemo pisati 3 na kvadrat, pa sve to na x plus 1 plus 3 na 2x plus 4, da je jednako 10. To samo prepisujemo. Sad sa dvojkom množimo ovo x i množimo plus 1 i dobit ćemo 3 na 2x plus 2. Plus 3 na 2x plus 4, da je jednako 10. Sada ovde možemo zajednički da izvučemo ispred zagrade 3 na 2x plus 2. Zašto? Zato što ovo 2x plus 4 možemo bukvalno da napišemo, dakle to 2x plus 4 je 2x plus 2 plus 2. Pa možemo ovo, ako izvučemo to 2x plus 2 ispred zagrade, ili ajde pisat ću postupno, znači napisat ćemo to kao 2x plus 2 i plus 2, da je jednako 10, odnosno 3 na 2x plus 2 plus, ovo ćemo da razdvojimo i ovo ćemo da razdvojimo, dakle prvo će biti 3 na 2x plus 2 puta 3 na kvadrat, da je jednako 10. Možemo da izvučemo ovaj zajednički ispred zagrade, 3 na 2x plus 2 se izvlači, čim izvučemo 3 na 2x plus 2 iz ovoga ostaće jedinica,
jer je izvlačenje ispred zagrade zapravo deljenje, pa kada ja imam 3 na 2x plus 2, pa ga podelim sa 3 na 2x plus 2, bukvalno ostaje jedinica. Prepisujem ovaj plus, a ovdje kad izvučem ovo 3 na 2x plus 2, ostaće 3 na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, da je jednako 10. Imaćemo da je 3 na 2x plus 2 puta 9 plus 1 je 10, da je jednako 10. Skratimo 10 i 10. 3 na 2x plus 2 će biti jednako 1. Odnosno 3 na 2x plus 2 će biti jednako, kako jedinicu da napišemo kao broj 3 na neki stepen, pa ako imamo recimo peticu na nulti, to je 1, ili ako imamo dvojku na nulti, to je 1, dakle bilo koji broj na nulti je 1, tako da umjesto ove jedinice ovdje koju imamo, možemo da napišemo da je to 3 na nulti, pošto nam je potrebna osnova 3. Onda odbacimo ove osnove i imat ćemo da je 2x plus 2 jednako 0, odnosno da je 2x jednako minus 2, x će biti jednako kada podelimo cijelu jednačinu sa 2, minus 2 kroz 2, odnosno x će biti jednako minus 1. I dobili smo rješenje ove naše druge eksponencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!